videu zombijateka i da, prošli video isto bio zombijatek. No, da, prošli video isto bio zombijatek. Sad, tu sam sa Andrijom, samo sa njim sada. Da, tu je. I nešto sam krenuo govoriti, zaboravim sam šta. Da, ima ljudi novi update sada. Možeš imati, da, misije. Evo sad ću vam pokazati, evo misije. Onda imate u shopu petove. Vidite, imate Epic Duck, Spirit, Pumpkin, Unicorn, Phoenix, Auzar, Verity i ovaj Dragon. I da, ali ja ću kupiti Epic Duck. Znači svaki ovaj pet ima nešto drugo. Znači, the Epic Duck will heal you slowly over time. Znači, healat ćete polako. Spirit. I Spirit ćete isto healati, knockback, zombies around you. Pumpkin će kao, ako su puno zombija oko tebe, on će onako gurnuti daleko. Unicorn, sad će Unicorn. Unicorn, on radi damage zombijima i healate. Onda Phoenix radi Legendary Fire, Burn, Dead, Burn, Zombies. Burn, kako da prevedem? Burn. Da gore zombiji, zapale se zombiji. Onda prezadnji. Na primjer kao rakete će pucati ovaj predzadnji. I Dragon će da baca fireballs. Ja ću kupim Dragona. Imam skoro dosta para. Da, ali ja bi nekako Unicorna, zato što on te heala i udara. A šta radi Dragon? On ne heala? Ne heala. Ja ću prvo kupiti Epic Duck. A meni ne treba heal. Pa dobro. Da, znam da ne treba, ali dobro, ja ću kupiti redom ovo, najvjerojatnije. Redom? Najvjerojatnije, da. Ali ja bi nekako Unicorn, zašto ipak on radi damage i healate. A koliko košta Unicorn? 10.000. Evo ga moj mini Ducky. Ducky. Mini Ducky, yes. Evo, meni mogu napadati, moj Ducky će me healati. Valjda. A čak on će te polako healati ili će te healati? Da, polako, zašto je male. Pa baš i nije nešto polako. Dobro, mislim ono. Nije nešto, ali dobro. Heala, da. Ne mogu reći da ne heala, to da. Dobro, meni se sviđa ovaj pet. Ja sam mislio da ću samo ovako letjeti pored tebe i to je to. To sam ja prvo mislio. Ali to je bilo svako glupo onda. Ja isto mislim. Bilo bi cool da su ubacili pa da možda upgrade-eš ta pet, pa možete brže štivati. Pa to bi isto bilo cool. I to bi moglo nekom sljedećem odnosno. A vidjet ćemo šta dode. Ili kao da to karaktera možeš. Isto. Da ono kao da brže šeta, da brže puca, da bude, ne znam, ko Deadshot. Da ima jače metkove, isto metkove. Pa to, da, isto. I na primjer da košta za 100.000 da ima eksplozivne metkove. Ili vatrene metkove, tako, za 100.000 kao. Ili manje, naravno. To bi isto bilo cool. Ali mi malo razmišljamo. Mi mnogo razmišljamo. Da, ne malo više. Sviđa mi se moj mali Ducky. Za koga ti skupljaš? Dragon, zmaja. 20.000, a dobro, tebi nije teško 20.000. Mene nije, ja već imam 16. A imam i ovu pušku koja... Gdje ti vidiš ono? Već imaš 16.000, daj. Dario, gdje ti vidiš one misli? Misija, odeš taj menu i onda imaš missions. Aha. Sand monster! Šta su tebi misija? Zombi su na sve strane. Šta su tebi misije? Moram otići u menu, beži zombi. Moram otići u menu. Evo ja ću te štititi, okej? Šta ti? Čekaj.
Pazi. A šta ti je, ne kontam? Nisi ni Ne znam da je menu. Pa oni 3 streljice. Da. Imam samo ovo da kupujem. Shop i onda imaš sa strane inventory, missions. Ajo, inventory. Ne, odeš u okej. missions. Ice, Koliko moraš ubiti? Ice Crusher, 15 Ice Zombija, Complete 10 Waves, dobro, 10 waveova, O, dobro. jedno Ice Zombija 15, Wavesa 3, okej, 500 Casha reward i 500 Cash. Ja ću ovu tu misiju, ne bi. Kill, ok, ja sam već ubio toliko, dobio sam cash. Ice zombije može i sand, već sam 5, neću to. Onda finish. Laganica, brat. Kill lava zombies, neću. Finish. Kill 50, ok, to može. Dobio sam peta, dobio sam nekog noob peta. Da, ja ću ga dobiti kad uradim. Dobio sam mega tanka. Inventory mega tank za peta. Mega tank? Da. Ček sam da vidim šta radi. Ček sam da vidim šta radi. Ne piše, ne kaže. Dobro, aj čuvaj me da ja vidim šta mi sve trebam dobiti. Iza tebe, ja ne znam. 10 waves, moram 10 waveova da preživim, pa ću dobiti neko. Šta to je mega tank radi, baš me zanima, ajde hoću da prođe ovaj. Možda isto nešto napada, tako nešto. Možda ja sam samo radio, stiskao X, sam se stiskao X sve i dok nisam dobio nešto što sam već kompletao i to. Ili što je lako, tako sam ja dobio. Verovatno si kompletao to 10 waveova. Evo ga, pogledaj ga. Ajmo da idemo do zombija da vidimo. Ček da vidim kako izgleda. Da, baca kamenje, vidiš? Aha. Baci kamen. Da. Pa baš nije nešto, ajmo da idemo, možda nešto noob isto radi. Noob. Dobit ću onda ja, možda dobijem nekog drugačijeg peta od tebe. Moguće. Pa dobro, ajde pusti mene, ajde nemoj ga pucat da vidimo. Ne radi puno. Ne radi puno, ali Ali dobro. Pa dobro da možeš i to znati kako dobiti lako petove. Pa dok ti pucaš jednog, tvoj pet udara drugog. Sam da nešto ne možeš znati šta radi, ali dobro. Mislim, ne piše ti, možda ti i heala i daje ti, ko zna. Ajde baš pusti da ti neki zombi udari. A ne, već sam skinuo, meni su jako skinuli već puno. Ok, bez zombija to treba. Evo ga moj noob, da vidimo šta noob radi. Ja mislim da me noob samo heala. Ajde idem tamo da vidim da noob napada, možda je noob jako. Kakav noob? Noob, pa dobio sam nooba. Noob 5? Da, noob 5. A kako si? Noob ništa ne radi. Ja mislim da me samo heala. Ja ću dobiti Ja isto. mislim da me samo heala, ajmo da vidimo. Ako me heal, ja ću onda s njim, idem po nekakvom zmaja. Najvjerojatnije, zašto me ništa ne napada, ništa zato najvjerojatnije healila. Ok, idem inventory i ne znam da li da ekvipa mega tanka, epic daka. Čekaj, idem missions. I ajmo na primjer ovaj tu da prestanemo. Warrior of Lightning Kill, neću to. Boom, to sam već imao, lava, neću, fast, neću, kill tank, dobro, može, tank slime. 7 tank slime, ok. Tank slime, ok, to bi volio. Ok, ja ću zadržati ovog nuba. Ja ću zadržati ovog nuba. Samo gledaj uvek ono sa strane, možda kad level upaš se isto dobiješ. Možda kad se ti level upaš i tvoj ljubimac. Ne to, nego možda i dobiješ isto ponekad kad se level upaš. Može. Čak da ja vidim samo missions. Pa da, možda sam ja dobio zašto negdje piše možda... Ajmo 15 fast zombija moram ubiti. A koliko ja trebam ubiti ovih čak missions? 7, ok, još 3 wave-a trebam da preživim. Pa ću dobiti noob peta i 500 cash-a.
I trebam da ubijem ice. Idem ja da vidim neki mission za peta barem. Ja moram da ubijem 15 ovih, a mrzim to. Progress, tank, zombie, skill. Mission Tank, X, moram ubiti tank, zombie. Ne, ja bi neki za nekog peta, dobit ću noob peta, to je glupost, već imam njega. Ne mislim samo da noob pet, ja mislim samo ta 2 peta možeš dobiti. O ne, mega tank pet. A ne, to već imam, mega tank pet. Da, to već imam. Nego, sad sam vidio neki novi, neki, da možeš dobiti još mega tank, dobro to ima. Mega tank, možeš ubiti jednog mega tanka bossa. Ako to nije ništa, onda da vidimo. Noob pet, bat pet, bat pet. Bat pet, možda ga jadim. Ali trebaš ubiti 25 vampira. Dobro, kad dođe veći wave to neće biti problem. No pa da, čak onda ću ja staviti sam na tu misiju, pa sam među vremenom radim. Mission, da nađem ja to, i... Gdje je sad taj boss, ja ga ne vidim. Mega tank pet, to ne želim. Pet, ja ne mogu dosti, možda to mogu jedno, da osim da osim tank. A ja? Evo ja sedim. Dobro. Pucaj de! Pucaj. I to je to. Ok, barem sam dobio cash. Ok, padni. Dobre, ja sam. Ok, ja bi sad samo vampire da ubijem. Evo ga, Angel. Ja nemam to. Angel. Bum, bum. Moramo biti fast. O, demon. Ajmo, ću barem... Ja ću tu kampat kod jednog spawna pa ću vidjeti kao se spavno. Mora mi fast zombije isto. Ostaje, mora ovaj bit kod mene, baš, Moraš bit kod mene. Ovo je tu jedan samo kampa kod mene ovdje. Što vidiš šta će dobiti sve. Kills for days. Fan zombie, ne, ja sam ga teo. Ajde, što mi to fast. Čeću, viš, evo ono ovdje tu cijelo vrijeme kod mene. Fan zombie, to, ubio sam fan zombie. Zombie, ja moram fast zombie, to je meni. Beži, ja mu kradem pa ne ti. Oj, vampiri, barem. Šta, ja mislim da još ne mogu vampiri, ili? Vampiri, ja mislim da ne mogu. Mislim, mogu ako ih nađeš oni. Retki su. Ajmo, još mi malo fali za... Za Dragna. Eksplozij zombi, puf. O, iza mene. Lava zombi, ma dobro lava. Zing, ajde vampir. Zašto nema vampira? Zašto nema vampira? Evo ga vampir, Dobre, ubio sam ga. Još jedan vampir. Sad se spavnaju vampiri. Please, daj mi tog vampira. To, ubio sam ga. Fez zombi, dobro, super, može fez zombi. Koliko moram fez zombija? Fez zombija još 4, ok. Ok, to neće biti problem. Evo ga, jedan fez zombi, a ne, to je ice. Ja bi vampir zombi. Meni trebaju vampiri, ja sam tek ubio, mislim, 2. Nisam gledao. Ajde, Nemojte tako. To nije kulturno tako. Tu eno ga je, to je tank, ok, onda ništa. Ali ubit ću ga, ovako jednako. Fez zombi to. Možda će i ove važi. Nemo. Nisi mi rekao da je kod tebe bio vampir. Jeste. Pa tek mi sad da kažeš.
Računati se. Meni se nijedan nije računao, kaže. What? Kill vampire, pa da, to i hoću. Kaže da mi se nijedan nije važio, tako mi piše. Da imam 0. Znači možda ih ja moram sam ubiti. To fest zombie fest. Možda su neki misije posto. Možda su neki misije fest. Meni treba ti fest. Ali će. Gotta go fast. Gotta go fast. Ajde, hoću neki vampir. Zombies. Hoću vampira. Missions i još 2 festa. Moram još 2 festa, ljudi. Malo se nešto loše čuješ. Ajmo mač. Pod mač. Pod mač. Idite pod mač. Idite pod mač. Vidite ljudi kako se to radi. Oh no. Ljudi. Nubu, healaj me. Da, mi smo profesionalni. Nubu, healaj me. Brat, ovaj nub stvarno ne znam da heala. Znam se heala. Heala moj mali nubar. Moj mala nubova. Ja volim moju nubovu. Gdje je slatka nubavo? Ja mislim da sam ja najveći level u cijeloj igrici. U cijeloj igrici ne verujem, ali da, veliki si level. Ti si no life ovo. Nisam. Igram kad imam vremena. I kad mi se igra. Pa kad neko igra, onda i ti, a? Tako ide. Ajde, su fest i vampiri. Ovo je bolja verzija za njega, mislim, samo ovi obični zombi, ali dobro i to su barem leveli i money. Ja neću otkupovati novo oružje, meni je ovo tu dovoljno dobro. To fest, a ne, ovo je tank fest zombi, ok, onda ništa. Neću ja ću samo petove kupovati, petovi su mi cool. Samo petove. A meni su petovi baš cool. Evo ga, sad već dolazi. Veliki explode, brat. Da, ja bi fest zombija isto. Ali naravno bi ja malo više ove vampire. To je ice mi baš nije nešto. Sve sam ih pobio, Dario, sam ti nisi gledao. Šalim se. Malo po 19.000. Mnogo super. Ću moći kupiti to. Sam ih pozio. Pucaj! Baš me zanima što Bet radi. Možda on ukrade, zašto je ono Bet. Možda on neko kome uzme health i da tebi. To bi bilo cool. Znači, ti imaš crticu healtha, ode do jednog jakog zombija, ukrade mu pola healtha, a tebi se napuni ceo. To bi bilo cool, ali nope, nema toga. Da smo mi developeri ove igrice, mi se ne bi setili ovo. Petova? Ja bi. Ne, ovo, kako se, šta si sad rekao? Da, možda. A, to, ja bi. Pa ja sam se sada setio. Da, ali... Developeri se tog nisu kreativni. Nisu dovoljno kreativni da se oni tog sete. Nije dovoljno kreativni, vidi ovu vodu. Ne, oni nisu dovoljno kreativni. To završio sam, ja mislim, quest. Ja mislim da sam završio quest. Da, ja sam finish, dobro. Odmah finish. To, šta mi je sljedeći? 5 tank ice-a. Ok, 5 tank ice-a, već sam uradio 2. Već imam 5000, opa. Pa, kad imaš ove misije, nije teško zaraditi pare, pa super.
Ja pokušam da nađem neki... Meni se sviđa ovo misli, meni se sviđa. Ček, mission. Mega tanka moram da poslati. Jednog mega tanka, jednog. Jesam dobio, ja mi se važilo. Nisam ga ja načinio. Moram cijelog ja jednu većinu. Tu, eno ga ice, eno ga tank. Meni treba lava zombi, ako budeš negdje vidio. Evo ga veliki tank vest. Meni treba ice veliki. Vidio sam jednog malog posta. Aj, zombi, najgori. Vidim, možda ovdje ima neki vampir, nema. Vidiš nekog Ovdje lavu nema zombi. nigde nijedan vampir, a meni trebaju vampivi. Dođi vam bre, zombi. Da, brate, svako me prati. O, Tank Angel lozi prema tebi, Tank Angel. Da, vidim. Evo, ja sam tu. Dodali su zelene ghostove, sad sam jednog ubio. Ono? Dodali su neke zelene ghostove. Ne znam. Nešto malo bagaš. Bili su zeleni skoro. Možda si ti vidio slajma. Možda si vidio slajma. Ne. Isti je kao ove sam strela i nozalac. Dobro. Moguće. Moguće. Sve je moguće. Sve je moguće, ali ne moguće. Sve je moguće. Malo mi nešto baga ljudi. Evo ga, zombi. Meni treba lava zombi. Void slime, gdje si void slime, a meni ti ne trebaš void slime, meni treba vampivi. Gdje su meni moji vampivi? Toga se ja pitam. Sad su ono tank zombi. Dario tank ice. Ha? Dario tank ice zombi. Gdje? Vrati se nazad, dakle si ušao pa izađi nazad. Ajmo me. O, to dvojica. Da. To, pucaj. Bum. Jesam završio quest? Da, završio sam quest. Evo ga vampir. Evo ga, Juli. To. Ja mislim da se računalo, sad ću da vidim. Please. Nije se računalo. Pa ja mislim da taj se ne može onda uraditi, ako se već tako puno... Sve ne može, možda treba da ubaciti. Sand monster, ajde ja ću to uraditi sa sand monsterima. Bešte bre! Sad su već krenuli do dolaze, ali ja radim ovo za... Sand monster, je to, sand monster. Evo ga, imam za zmaju. Imaš? Opa! Pa čak imam 6000, sad ću da imam za koga ja mogu. Mogu kupiti spirita, šta je to? Friend spirit will heal you moderately over time. Moj, peš. Gdje je moj zmaj? Pa, jesi ga kupio? Jesam. Onda čekaj, sljedeći wave. Da. Eto imaš jednog tanka isto zombi. Kojeg? Mislim, meni ne treba. Samo nas troje imaju u igri, ne vjerujem da ćemo tako... Evo ga moj spirit, je spirit. Samo nas troje. Oj, si vidio kako je bacio, kako cool. Evo ga moj. Da, pogledaj kako, ajde dođi sam, dođi ovamo. Dođi kod ovog, pogledaj ovo. Vum. U jednom udarcu ga. Ajde, baci. Imam još 2000. Ooo, jednom udarcu. Moj spirit, ja mislim da moj spirit da me heala skroz do kraja. A ne, on me samo brzo jako heala. Cool. Moj ne heala, ali barem radi. Da, barem radi posao. Da, ovako sam spustila. 24 minuta snimamo, pa dobro. Čekaj, šta ja trebam ubijati? Da, sand monster trebam ubijati i šta još? Sand monstere i tank slime-ove, okej. Ja već imam... Tank slime-ove je sledeći monster, ali dobro, ajde. Gde su jedno? Opa, kakav kill! Headshot napravim. Ne možeš mi ništa, Ja ne moram ni pucati, on sam ubije. Ja mi nekako da skupim 8000 za pumpkina.
I onda da isprobam da li će to raditi onako da ih odbije. Baš sam skupljen za pumpkina. Wave clear, gdje si? To je moj skina. Boss. Samo pustiš tvog. Tu sam. Samo pustiš tvog. De, evo. Pa što manje igrača, to ima manje healtha, to si skonto. Ili samo ovo ima tako malo healtha. Čekaj, tvoj ne napada, go ovog tu. Vid ne napada ga. Napada? Mene pokazuje. What? Možda zato što je kao neki ghost. A ne, nego ne vidim njegove kugle. Možda napada, samo mu ne vidim. A da, on je sad nevidljiv, Da, on je sad nevidljiv. Evo ga. Ja, barem će onda biti lakše ako pogledam, ali manje health od drugi. Hup! Da, pugit ćemo. Pazi, sad će doći. Ja sam pala, nema veze. Mene moj hila barem. Mene moj ne, ali ja... Ne, povukom prema njemu. Kako ovaj moj ne želi da baca ovaj fireball? Dobre. Uuuup. Pao sam. Ništa, bit ćemo. Pa nije ni ovaj težak baš tako. Mislim, dobro ima nas troje, pa malo duže treba, ali dobro. Ali inače on... To je kod tebe. Bacio. Evo ga. Evo! To je to. Ok, dobro. Uff. Dobro. 1200. Ja sam 200 level. Bravo. Ajmo da vidimo, ti bacaš i dalje fireball. Japon baca fireball, samo nije pucao na oko. Možda zašto je ghost. Možda ne pucao. Možda zato što je on ghost. A možda ne može na bosseve. Možda ne može na bosseve. To bi glupo malo, da? Što ne bi mogla da se mi jasno? To je malo bilo puno pre OP. Svi kupe zmaje i samo trrrr. Ipak oni radi isto i pun damage zmaja. Zmaj. Radi, da ubije... Da ti kažem. Ja da vidim da sam ja završio ovaj quest sa mission. Koji su ne quest? I dalje. Koliko je? 9 od 15. Moram i jednog senda ubiti, senda. Nešto mi bagaš. Eto, send, ok, dobro. Ok, sad dajemo finish, nemojte tako, ne, to nije kulturno da me napadate. Sad moram slajmove i slime tankove. Slajmove i slime tankove, brate. Dobro, možda. Evo ga, slime, ubio sam slime. Koji zmaj? Dobijam pare samo ovako, što ja sad im gledam. Samo jedan onako, 25, 30. Ja skupljam za... pogledaj koliko sad odjednom ušli. Dobre, tu slime. Ali sad imaju više healtha, boss, sad imaju više healtha. Nema to. Možeš bolje. Od mene. Dva udarca, ovaj moj zmaj ubio tank bossa. Ne tank bossa, nego tank obično tom. Pa dobro, nije to loš. Trebaš i ti, trebaš... Ne, ja sad skupljam 8000. A zašto? Za ovog... pumpkina. Pa dobro, ali... Dakle, mislim da mogu... Još jednog slajma trebamo. I šta je ovo? Dobro, barem je moj hila. Brati. Barem je moj hila. To slime, jesi vampir, ne vrediš mi ništa, ali dobro, ajde se naravno. Moram te... Ajde, 8000! Ljudi, moram 8000 skupiti! A dobro, 8000 baš i nije nešto puno, ali dobro, sad ćemo. To, uradio sam quest.
Ajde, Void Slime, to, ubili smo Void Slime-a. Ajmo, mission, finish. Ice zombija 15, ice zombija finish. Kill sand monster, to sam malo proradio, to ne bi. Fast zombija ne bi. Fast zombija ne bi, naravno. Tank ice ne bi. Slime, može, 20 slime. Jako sam to sad malo pre rekao za ne, ali ajde, može. Sand monstery. Oh my gosh, šta je sve iza mene. Dobro, barem ću dobiti money. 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 A dobro, ja sam mislila da ti imaš jako malo health. Ne, pa mi hila cijelo vrijeme. Ne gubim skoro ništa healtha. Izgubim za 2-3 sekunde pun healtha, bukvalno. Dario, znaš kako, možemo zajedno da idemo i onda kao tvoj te hila, a moj kuci i dalje ubija. Sad će uskoro pumpkina, pa mi ne može niko ništa. Vidiš moj health? Ja ću još malo šest. Vidiš moj health? Hilo me. Čekaj, pusti sad neko kad se spavne jedan zombi, pusti me da mi izudra pa ga ubije, okej? Mislim ubit će. A moj zmaj će da ga ubije. Pu. Ti kontraš da ga ubio kroz... Glej moj health. Pun. Ako vidiš negdje ovaj neki lava zombija, recimo, što mi treba... Vampir. Zato što mi treba još... Poliko od ovog. Ovo me moram pomoći. Beast. Beast. Tank slime, okej. Ovdje ti mi ovaj fireball. Trpni. Hvala. Pucaj! Fire in the hole! Zup, ok, dobro. Wave cleared. Idemo. Wave cleared, sad već kreće da bude onako. Ne, baš dobro. Sad već kreće da bude. Dobro, da. Na 40 on će da krenu, tako će onda. Ostaluje! Dario, on zmaj, ovo Ghost je ostalo, pola healtha i moj zmaj da je samo puka sa fireballom nju. Dobro, jak. Da. Ja ću baš da kupim pumpkina i da vidim da li on stvarno tako radi. A najvjerovatnije da. Ja ću kupovati redom, ja ću baš kupovati redom. Ko oružje? Što da ne? Čekaj, ja imam neki novi mač. Malo više ćeš para potrošiti. Dobro. Šta ti, nećeš kupiti sve? Neću, šta će mi? Zato sam tako da imaš. Čekaj, ja sam teo da inventory, knives i da imam hit. O, cool izgleda. Zombies, mislim shop, zombies, ima neki novi zombi? Nema zombi novi. Nema novi zombi, knives, ima puno knife-ova još. Guns, ima neki novi gun? Nema. Možda guns. Petovi mi se sviđaju, meni se petovi najviše sviđaju. Techno rifle, pa to je novo. Pa ne, to je bilo je. Bilo, ja sam vidio. Ja sam moram skupiti 26 ide. Kristal. Moj zmajer skinuo već pola health sa gelu japuca. I... ubio. Bro. Ja mislim da će oni buffati, nerfati malo tog zmaja. O, dobro. Ne bi odšlo. Ne trebaju to. Uci ga zmaj.
šta mu radimo, evo već na pola healtha tank isto. Ajde, hoću već da dođe taj boss, pa da dobijem tih 1000, pa da imam dovoljno manije. Evo još 3 vejva, čekaj. Head. I head. Vidi koliko vampiri iskažu. Evo glava, to meni. New wave. Sad se kreću da bi... Evo ja ću sada u ovom kliku možda uspjeti da... 7. Ok, ljudi.